Sveti mitropolit Nektarije Egejinski i Pentapoljski je rekao: "Srce nezahvalnika ispražnjeno je od ljubavi. Nezahvalan ne ljubi ni Boga koji je ispunio dobrom njegovu želju, jer čim ne ljubi dobrotvora kojega je video, Boga koga nije video, kako može ljubiti?" Sredinom novembra zima je počela da pokazuje svoje pravo lice. Na brdima i u planinama snijeg je postavljao svoje temelje. Mi smo nastavili razgovor sa protosinđelom Germanom, igumanom manastira Rača. Teme su nam bile o životu svetinje danas, životu vernog naroda. Igumanu Germanu, koji je inače programer po struci i veliki poznavalac istorije manastira, živo je sećanje na blažene uspomene arhimandrita Jovana Radosavljevića, koga često nazove imenom Đed Jovo. Kako danas živi manastir Rača? Evo ovdje smo u ovoj dolini, okolo već uskoro se sprema zima, huči dolina. Kako živi manastir? Ništa, da ložiš mjesec dana pa ćeš da vidiš. Pa evo ovaj, sad manastir, hvala Bogu, ima bratstva, negdje nas ima 8 monaha, 9 i nekoliko iskušenika. Narod dolazi i tako u svom tom, čini se onako kad ja ne gledam televiziju, ali ponegde onako vidim pa koliko je sad, dokle smo došli sa, znači to više ne može se objasniti kakve sve glupostima se truje ovaj narod, da čovjek misli sad s nama je gotovo, ali onda vidite s druge strane da ima tako divnih i ljudi i pobožnih i svetih, tako da Bog čuva svoje, ali vreme je teško, je sad tako manastir se trudi da izađe u susret i vernicima. Evo sad ste vidjeli venčanja, to je iz parohije, dolaze sveštenici, venčavaju. Tako, znači, bogosluženje, eto, primanje naroda, opstanak, tako ima, ovdje imaju i ovce, i rimnjaci, i kokoške, i tako, šuma i raznih poslova. S kakvim pitanjima se obraća? Evo, čuli smo neka od pitanja koja ste rekli da ih interesuju, da se brinu. Da. Šta je iz nekog vašeg iskustva, da li u manastiru Rači ili u manastiru Studenica gdje ste bili također, da, ili u Ježevici? Pa ljudi danas bi htjeli, malo smo to pominjali možda malo pre, htjeli bi da neki način reše sve probleme. Htjeli bi čarobni štapić. I u duhovnosti i uopšte u životu, ali eto, Gospod rekao, trpljenje, spašavajte duše svoje. Mi smo navikli, ja malo se šalim, ali kako se zove automat za Coca-Colu, da ubaciš dinar i da ti izađe rešenje problema. U stvari treba da nekad trpimo, nekad da nosimo, nekad da se molimo Bogu, nekad da se ljutimo na Boga što nam ne ispunjava, ali tako da ima neki živ odnos. Živ odnos sa Bogom, a danas nekako svi bi htjeli neko čarobno rješenje i da to sad uradim to i to. I zato možda je narod naš sklon da ide raznim gatarima. Sad ne znam tamo toliko i toliko i završio sam taj svoj problem. A u stvari Bog ne traži od nas da budemo stalno s njim i da se molimo, ne znam, da postimo, da se kajemo, da praštamo. Ali nekako danas čini mi se netrpljenje je problem međusobno među ljudima koji, bar kako sam ja doživeo, mada stara Spajs je, možda sam ga pominjao, rekao da će, ne znam, ljudi zadnjih vremena bolovati od tumora i od razvoda brakova. To se danas, nažalost, vidi i ono što, ne znam, teško je sigurno i u braku, teško je i u manastiru. Ali ljudi moraju budu svjesni koji su u braku, imaju djecu, jer dođe mnogo ovdje i mladih ljudi i starijih na ispovest. Ako je neko iz razvedenog braka, on možda bude, ne znam, sve, ali njegova ličnost je pocepana. I roditelji što moraju, znači, vole se, ne vole se, trpe, ne trpe. Ne znam, mislim, ne može se vole ako se uzme u 30. godini, to onda se vole na digitron. Ali ali radi djece moraju bar da se potrude da imaju taj privid porodice, ne privid nego da se potrude, jer ako djeca su prisutna svađama, razvodima, prepucavanjima preko djece, onda uništavaju djecu. Ali nažalost danas plus ove sve druge stvari koje uništavaju da kažem duhovno zdravlje,
nažalost sad, možda je to, ali evo ovde sad ima manifestacija o ćirilici, ćirilična baština. I čak se do ovde seoska škola u Rači, koja je tako lepa jedna građevina, ali više ono malo dece što ima idu u grad i jednostavno tako, pravi se sad muzej ćirilice. E sad, čim i za nešto treba muzej, znači to je neka, isto je prošlo, to je, nažalost da smo došli da mi u Srbiji, ali mislim, podržavam taj muzej, pošto da se tu, pošto je ovo mesto, da je, znači, zaboravio sam reći da su račanski monasi imali svoju azbuku zapisanu, 717. godine imamo zapis, znači 100 godina pre Vuka Karadžića. I ovde jeste da neki način deo kolevke ćirilice, onako kako mi znamo. Ali ako za nešto se pravi muzej, onda znači to je nešto ugašeno, to je istorija. Ali nažalost što smo mi sa ćirilicom ugasili sve te vrednosti tradicionalne i tako. Ali opet s druge strane, sveća se Vladika Tanasije govorio, živi je srpski narod i ima nade. Tako neka čovjek onako nađe mnogo razloga da padne očajanje za sudbinu. Ali ja ne mogu da razumem da postoji država u kojoj postoji Ministarstvo kulture i koje ne reaguje ako se emituju programi, ti reality programi sa takvim nekim stvarima. Znači, nemam pojma, treba ukinuti Ministarstvo kulture, jel? Ne vidim smisao, znači, možda da se novac za ovaj projekat ili onaj, ali mora nekako, niko ne brine o mentalnom zdravlju. Može se to brine na neki način, ne znam, po nekim šablonima zapadnim, da je ovako, onako, ali više čini mi se da se napravi da se za nešto potrošilo nego što je to realna briga. Ali eto, tako da je teško vreme i onda ljudi postaju sebični, postaju mnogo sebi posvećeni i uglavnom je problem u netrpljenju unutar porodice, unutar firme, unutar... Tako da ljudi shvataju i čitaju, ali ona moja sueta. Kako pobediti suetu? Ima otac Sava koji je isto bio Milošević, koji je u Studenici sabrat, upokojio se stari, isto je bio sabrat Rače, od tih starih monaha, njega sam zaboravio pomenuti. Bila je, to mi je letnje duhovne akademije, muzičke akademije, da. I onda negde predavanje bilo, mislim, da li je pokojni Dimitrije Stefanović, akademik, i onda pitaju oca Savo, oče Savo, recite nam nešto o gordosti, sueti. Pa kaže, ne znam mnogo da kažem, o svoje bi imao šta da priča. Tako da smo svi zaraženi gordošću i ne smemo, sveti oci kažu, ne veruj sebi dok ne legneš u grob. Jer ako pomisliš da si smiren, već se pogordio. I tu je jedna gordost kao neka, ne znam da smo to nasledili od Adama i Eve ili kako već, ali to je u stvari ta đavolja, kako bih rekao, kao đavo ima jedan svoj USB koji je uključen u nas i onda on nas tu probudi na zlo kad treba. Tako gajanje gordosti u sebi je ono što nas uništava, a u stvari gor čovjek, ono, čini mi se, Bog će sve nas da primi u raj, ali ako sam ja gor, a vidim tebe iznad mene, ček, šta će, odoh ja preko puta, ne daj Bože. Tako da moramo se boriti protiv svoje gordosti, ali u stvari, ono, suprotno, ta Božja velina je smirenje. E sad, smirenje je lepo kad se o njemu priča, ali biti smiren, nikad ne znaš da si smiren, ali uglavnom se to baš u trpljenju i nepravde, čini mi se, imamo nekad i grehe za koje ne znamo, a neke znamo pa ispovedamo, ali neke zaboravljene. I onda nam Bog šalje, čini mi se da tu na zemlji istrpimo nešto, a mi se otimamo. Ja znam, kako kažem, hoćemo svoju pravdu da sprovedemo i u stvari to nas najviše i udaljuje od Boga i udaljuje nas jedne od drugih. A sad, uglavnom, čitanje Svetog pisma i trpljenje. U knjizi Duhovni život u svetu bez Hrista piše:
Svaki čovjek je u nekom trenutku svoga života prošao kroz tu strašnu tačku očajanja, kada je osjećao da se nalazi na granici svojih mogućnosti, da više ne može. Ali to je za onoga ko to pokajnički prihvati prilika da izmijeni svoj život nabolje. Veliko je delo spustiti se u dubinu svoga bića i tamo u mraku očajanja u pogledu sebe i svega svoga pronaći istinsku nadu u Boga, a to je jedina nada koja ne izneverava. Kako ljubav ima više među ljudima? Kako da se više razumeju? Pa, laka pitanja. Kome je dato, mora da da ljubav. Ali, ako dajem ljubav, a ljutim se što mi se ne uzvraća, znači nije bilo, jednostavno mi treba da idemo za Hristom. On je nama svima dao ljubav i, kako da kažem, ne znam, matematički Hristos kao bezgrešan čovjek je za sve nas strado i dao nam jedan, kako kažem, kredit, kapital. Njegova žrtva je veća od svih mogućih ljudskih grehova koje ljudi mogu da učine svi zajedno, u svim vremenima. Ali mi treba sad to da koristimo. E sad, a da bi to koristili, moramo se ugledati na Hrista. E sad, ako hoću da budem Hristov, onda moram njegovim putem i stradanjem i vaskresenjem i ljubavlju i praštanjem i tako. Tako da je nikad se to, mislim da baš Jovan Lestičin tamo zapisao video jednog monaha. Mislim, sve ova vremena su teška naša, ali u svim generacijama, svim vekovima ljudi su ljudi. Svi smo mi sa svojim vlinama i manama bez obzira na vekove. Danas je, da kažem, mnogo teže, zato što je mnogo više, kako kažem, mnogo više imaš mogućnosti za nešto loše. Ali u principu mogao si da misliš loše i pre 500 godina. Ali Jovan Lestvičnik je jednom manastiru video monaha koji je onako trpi uvrede, trpi sve i on se zadivio. I onako vidi da ga drugi onako vređaju, unižavaju i tako on to trpi, ne reaguje. I on se onako zadivio, može vidi ovo nešto dobro. I onda uspe da ga nađe nasamo. I pita ga, brate, kako ti ovo izdržavaš? Kaže, pa šta mene briga šta pričaju svinje? I onda se razočara. Znači on je u stvari smatrao sve te druge koji gledaju za svinje i onda potpuno promašio. I tako da je smirenje nešto što je tajna, da mi ne možemo uvijek znati da smo smireni, ali treba da se trudimo, da pretrpimo i da oprostimo. Znači, Oče naš oprosti, dugo je naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim. Znači, ako ja ne oprostim onome ko je mene uvredio, ako izgovaram Oče naš, ja kunem samog sebe, jer onda teram Boga da ne oprosti meni. Tako da je, ono, kažu, ne osuditi ili oprostiti svima, eto ti carstvo nebesko, ništa drugo ne moraš da radiš ni da znaš. Oprosti i onda po automatizmu ti je oprošteno. Ili, kaže, ne sudi da se ne sudi. E, ali sad mi to sve ja rešim, zamislim, sad više neću, sad ću osad i onda prvi neko neđe, ovaj ovakav, ovaj onakav. E, to smo mi ljudi, tu je stalna borba. Dakle, hoću možda da sad, da kažem, ne postoji, ja nekad volim da uporedim sa loženjem vatre. Ne znam, danas se vatra retko loži, ali kad ložite vatru, mi kao što ložimo ovdje, znači mora svaki sat, dva, tri da se naloži. A mi bi htjeli u duhovnom životu da jednom naložimo i da sam miran. Sad to, da odradim to i to i sad mogu na miru da budem. Ali u stvari, duhovni život je stalna borba, stalno padanje, stalno ustajanje, stalno razočaravanje u sebe, ali sa nadom u Boga. Sveti Isak Sirin je rekao, a u delu Podvig u našem životu je zapisano: u iskušenjima, u onom času velike duševne bure, čini nam se da su nas svi napustili i nema ni sa koje strane nade za spasenje. Sve nam izgleda crno i mračno. Ali ne gubimo hrabrost i ne očajavajmo. Posle nevremena nastupa tišina. Oče, malo pre dok smo se dogovarali za razgovor, pomenuli ste da ima ljudi koji kada uđu u neku crkvu vide samo zidove, bez da
mogu da obrate pažnju na freske. Vi ste bili u manastiru Studenica i u brojnim manastirima, evo i manastir Rača je freskopisan. Kako mi da prosto ne vidimo samo ljude, već da vidimo ono najlepše u ljudima? Kako da pređemo preko onih razlika koje postoje među nama i da se posložimo, da možemo da se razumemo? Pitanja su lakša za postaviti nego za odgovoriti. Pa moram opet, sad pada mi na pamet samo otac Jovan. Jednom je tamo da smo bili u Ježevici, pa ne znam koja je tema bila, ali kaže i ono šta je problem današnjice. Svaki čovjek vidi ovaj svet svojim očima i vidi Boga svojim očima, doživljava Boga, doživljava veru. A često smo mi skloni da namećemo drugima svoj doživljaj i pravde, istine, i Boga, i vere, i ne znam, države, i onda znači ono početak nekog razumijevanja ljudi bi, čini mi se, bio da razumemo da oni drugačije misle od nas, da ne mogu misliti mojim mozgom, ne znam, ili po mojim pravilima. Tako da je tu. E sad, ljudi odlaze u crkvu, ima ta šala, ali u stvari istina, neko ide u crkvu zbog popa, neko zbog popadije, neko zbog popove ćerke. E, ali tako, svako ide u crkvu, na primjer, kad je car Konstantin dao slobodu hrišćanstva, onda se svi sjatili u crkvu hrišćansku, pravoslavno, da, ali to je već četvrti vek, i onda više nije to bila vera što se veruje, nego to je sad, ne znam, in, kako bih sad, ne znam koja sad reč koristi. I onda su se tad više oni revnosniji povlačili u pustinje, onda je monaha bilo i pre toga. Tako i danas svako vidi i crkvu i Boga na svoj način. E sad, jedino šta mi možemo jeste da razumemo da su drugi različiti i da ih nekad, sam našao citat od patrijarha Pavla opet, mislim da ovako beše, nemoj drugima govoriti o Hristu osim ako te pitaju. Ali živi tako da požele da te pitaju. E to, ne znam, to je neko negde postavio da je patrijarh Pavla, ali to je u stvari, treba da primenjujemo hrišćanstvo na sebi. Na sebi prvo, pa onda na drugima, da kažemo. I stvari, ta revolucija koju je Hristos doneo jeste revolucija protiv sebe, a ne da menjam sad vlast, državu, upravu, bilo čega, crkve, države, stranke, firme, ne znam nija, nego da trudim se da ispravim sebe i samo tako. I sad ako je naša, povedali smo zidove, ne znam, naša država, jedan zid ili crkva, i sad ja ako kažem, tvoja cigla ne valja, onda ništa. Daj, ako ja vidim da ne valja, daj bar ova moja da bude dobra, ona će držati 3-4 ostav ako vredi. Ako ne vredi, onda džaba je to, a često mi tu hoćemo, nažalost, opet po svom shvatanju, često pogrešnom ili nepotpunom. Ne mogu kažem da je uvek pogrešno. Svako od nas želi istinu i svaka, kako kažem, neko je rekao, svaka duša je hrišćanka. Ali svaki čovjek ima osjećaj da želi da bude istinit, da bude pravedan. E sad oni, kako čini neko zlo, smatra, ispravlja neku nepravdu koja je njemu učinjena. E sad to treba biti, razumevati, ali eto, sa ljudima ima. Opet sad malo sam proširio, ali nema veze, otac Julijan, pošto je bio ovdje u Rači i poslije bio u Studenici. U Studenicu je došla neka delegacija, da li neka ustanova ili firma, nemam pojma, i on ih je tu primio. I u crkvi, da li objasnio istoriju, šta je već, i onda u nekom razgovoru sazna da je ta jedan čovjek ovdje iz Kremana, ovdje, znači sa planine, i čak je, ne znam, tu da li bio u parohiji manastira, da je otac Julijan i bio u njihovoj kući. Ono kad je on čuo, onda je, da on zna njegovu porodicu,
on ih je i pozvao na ručak i tu su ručali i onda je taj čovjek to zapisao negde. On je pisao, bio je komunista, ima svoje objašnjenje, ne znam, kao mali mnogo učili su me da budem vernik, onda idem s ocem da kradem manastirsku šumu. I tako i negde ga ponelo, otišao u komunizam i onda on piše o susretu sa ocem Julijanom u Studenici, kad je otac Julijan saznao iz koje je on kući, on ih pozove na ručak i kaže za ručkom ne čitaju molitvu, a ja se ne prekrstim, jer je on smatrao komunista. Kaže, video sam da otac Julijan nijednim gestom nije negodovao. Da imao na neki način nesaglasnost, ali jednostavno poštovao je njegov stav. I onda on celu stranicu piše, jednostavno toga je matiralo, kako da kaže. On je očekivao sad će Kaluđer da mi žvoca što nisam se prekrstio. Ne, otac Julijan je iz nekog razloga razumeo i njega i tako. E sad, da li je to, kako, ali tako moramo za danas da se trudimo da razumemo druge, iako znamo da nisu u pravu, ali da ih prihvatimo, ali da, eto, ono šta je važno, gde mnogi zaboravljaju, što mi svi hoćemo, opet onaj automat za Coca-Cola, stisneš dugme, izađe Coca-Cola, da odmah vidimo rezultate te svoje duhovne borbe i hoćemo ovdje na zemlji. Znači, ono što zaboravljamo jeste ovdje na zemlji je testiranje, umiremo svi, da li bili prosjaci, carevi, svejedno, i mi pripremamo blago na nebu. E sad, nekad nam nedostaje vere, sad ja sam ovdje dobar, a kad će to meni da se neko zahvali što sam ja dobar, nego svi me prave budalom. E, tu je sad ta vera da to ja radim, zato što verujem da će Bog to da učini dobro. Ali eto, moramo da nateramo sebe, da se trudimo, da budemo dobri. A sad ima, tako sam se šalio, ali to možda jeste problem današnjice, sindrom američkog filma, gde je glavni junak spašava ili Ameriku ili ceo svet. I danas ljudi često pomisle, sad sam ja negde stvoren, rođen da spasim, ne znam, crkvu od patrijarha i tako. To je jedan, da kada, loš put koji, nažalost, današnje vreme tako, do sad je se to malo smilo, sam pominjao malo pre, sad sam prešao na drugu temu, oko tog novog starog što je bilo, ali u svakom slučaju, važno je da se žrtvujemo, žrtva, kaže ljubav. Ljubav, ako ja dajem ljubav pa očekujem da mi neko uzvrati, to nije ljubav, to je sebičnost. Ako dajem ljubav, a da ne očekujem, i Gospod tamo draba daješ dar onome koji može ti vrati, daj onome koji ne može ti vrati. E tako, je sad danas i u firmi, i u braku, i u manastiru, u stvari idemo za Hristom, žrtva za bližnjeg. Znači, ljubav je onda samo ljubav ako u stvari ta ljubav ima snage i vere i želje da se žrtvuje za bližnjeg. Ako ta ljubav, sada ja sam njemu učinio to, on meni tako, onda smo na početku, ima mislim to nego starašnjih, jedan starac je došla dva mlada monaha, pa i oni pitu, pa možete li vi da, ne znam, ne idete toliko, možete da ne spavate, pa ne možemo, a oće budemo nas, ali ne mogu ovo, ne mogu ono, kaže, dobro, kaže, do, daj ti supe da jedu, znaš, ne možete. Tako da moramo da se trudimo, ali i to je mnogo važno iznova. Ne znam, hoću da budem ovakav i ovakav da se trudim, onda odem, potpuno zaboravim ljudi, naprijed na liturgiji i odlutaš. Gde si stigao? Ameriku, Australiju, Južni pol. Piješ kafu sa pingvinima, ne znam nije šta već. I odlutaš i jedna shvatiš da si odlutao. E sad, gde je sad problem tu? Kako se čovjek ljuti na sebe, zašto je odlutao? To znači da ta naša sujeta i gordost još uvijek u nama živi. Jel kako se to meni desilo, kako ja da, mislim, uopšte kad počnem rečenicu sa ja. Nego onako čovjek treba da se bori tako što ništa odlutao sam, Gospode, znaš da sam loš, oprosti, i da nastavi tamo kao da nije odlutao. Ili uopšte tako za bilo šta. Ako se mnogo razočaravamo u sebe, i to je opasno. Znači, treba čovjek da bude ono u tihoj radosti, da
da stara Silvan to lepo rekao, drži um svoj u adu i ne očajavaj. Znači, svestan sam da po svim kriterijima, mjerilima zaslužujem pakla. Ali, s druge strane, teram sebe da verujem da će me Bog pomilovati i da ću ipak nekako naći mjesto u raju. I to je ono što treba stalno da sebe, jer nekad se čovjek žrtvuje, ali gordosti i to sueta su, imaju hiljadu nekih malih, što kaže, mreža, puštaju i onda se projave na razne načine. Ali jedan od tih, da ako čovjek pogreši, pa se mnogo razočarao, sve padne očajanje, znači da je u stvari gordost uzrok njegovog greha, a ne neka strast ili slabost prema nečemu. Na kraju nadahnutog razgovora i bratske ljubavi kojom nas je otac iguman dočekao, zamolili smo ga za pouku. Oče, hvala vam na svemu i na brojnim poukama koje ste rekli, primjerima iz hrišćanskog života, ali isto nas poučite na kraju. Joj, pa ne znam, ako ovo do sad ništa nije vredilo, onda bolje da ćutim. Pa eto, da se vratim na ovo, čini mi se, na žrtvu za bližnjeg. To je vera i međusobno trpljenje, žrtva, opraštanje. To znači, nema oče naš, da kažem, poučen tim što otac Jovan, baš da sam to, vjerojatno se ispričao, da, jesam malo pre, da, nešto sa tu nekim rastegao priču, kanoni, sveti oci tamo, ovamo, otac Jovan dolazi, pa znaš ti, dete, ovaj oče naši, Bogorodice, djevo. Ali to je u stvari, znači, ne treba da, nema čarobne formule, nema čarobne štapića, nego daj da primenjujemo ovo što znamo. Imamo i savest koja nas uči šta je dobro, šta je loše. Svaki čovjek, ako ne znam, ako kradem, znam da krade. Ne treba to ni da mi neko ni sa vjerske strane, ni sa državne, ni sa moralne govori. Čovjek ima savesti, da živimo po savesti. Ali da znamo da znači, bližnji, u stvari ima, sad se setio, ne znam ko je to napisao, ali bilo je tad, ne znam, pre 20-30 godina aktuelno, ne znam, približavanje katolicima, ovo sad će papa da dođe, tako te neke podmetnute priče, da smo se opet mi Srbi svađali međusobno. Ali onda mi je neko ispričao suštinsku razliku između katoličke vere, katoličkog pojma ličnosti i pravoslavnog. I kaže, kod katolika, ti si ličnost, ja sam ličnost, ako imam svoju nezavisnost, ako sam nezavisno od drugih, imam svoje ja, znači ne dopuštam drugi da upravlja sa mnom ili tako individua, što bi rekao. Kaže, a u pravoslavlju ličnost je samo i samo onda, ako postoji druga ličnost koja te voli. E, tako znači, to je tolika razlika, nebo i zemlja, da kažem, to dvoje, tako da je ta priča oko, ne znam, pokatoličenja izmišljena tamo da bi se mi svađali, ali treba, eto, da budemo ličnosti koje nekog vole. Eto, nek to bude za kraj. I te kako je bilo pouka i da nije vredilo, nego prosto da čujemo još jednu. Pa eto, da budemo dušu. Mi ta ličnost koja nekog voli, da bi taj neko bio ličnost. Hvala vam. Tako, a opet da budemo svi na kraju zajedno u Carstvu nebeskom. Hvala vam. Tako je to. Bogu hvala i hvala vama. Zaključimo poukom s Higumana Save koji je rekao: život nije igračka. Igračka se može zameniti, a život nam se daje jednom. Svakog trena, dan za danom, juri u večnost i prošlost ne možemo da vratimo. S kakvim oprezom treba da proživimo svoj vek, da kasnije ne bismo morali da žalimo zbog toga kako smo živeli, da ne bismo morali da se kajemo za svoja dela s one strane groba.